dobro kao gospodin doktor i uvijek ste i svi, da im želim dobro. Glasnije, Šima, ne čujete niko. Da budu živi, da prođe i ovo probleme, već u Austriji popuštanje ovoga, a bit će i u Hrvatskoj. Ja mislim da u Bosni ne ide. Pa šta misliš ti o, to, o ovoj koroni? Ma, to je. Treba ići malo ovdje u prilog, sjesti u klub, iznijeti koju kantu, koji bandić. I ja sam iznio par kanti, šta se pomažem komunalcima. Jevi ga, moramo. Šta ću se sjetiti svega. Ma nećemo plakaš imati. A znam malo dođe, tako zna. Samo kako da ja... ostali? Kako ostali tvoje? Pa dobro, Žoki ovaj, pošao do kod Jankovića, drva neko uvacio, šta će Majo, kotkuće, boji se malo korone. Boji se. A šta se boje, jer ga ima nešto ljudi, odaju po udbi, ima i, a moraju, na. Mm-hmm. Ja sam iznio par kanti, kaže komunalci, svaka šima sva, a šta će drugo, jer komunalci nisu loši ljudi, samo, bit će bolje. Bit će bolje. Ja se nadam. Samo nećemo se predati, kaže do 15.5. i ovo će prvo, sam da dobije se ovaj, a to je dozvola, a to je da se puste pute da, ko ima auto da može, a ne ovako biti zatvoren gore nego u ambasiji. Pa mi ne smijemo iz kuće izaći. Ej, što to? Pa Mišel ima virus. Ma ne ima Mišel. Ima. Pa sad sam ga vidio, prosto. Nisi Mišela. Pa to je, ko je to čelao? Pa ovo je Mateo. Moj? Ovo je Mateo. Mateo? Mišel je u Gospiću. A šta je njemu bio sad? Pa korona. Pa nije. Jest. Pa nije puno, malo, a? Pa malo, a? Tamo je u karanteni, zatvoren. Znači, da je bolje, je? Mhm. Pa ja mislim da ću skoro i kuće. Pa za tjedan dana, nadamo se. Ja mi... A šta, to je sad malo, nije puno? Pa, nako? Ne kažem, mislim puno, malo. Pa ima virus potvrđen, ja. E, dobro je. A u Bosni ne ima toga, nije kaknju. Imaju kaknju. Ima, ima svugdje. Biće bolje. Se čuo da sutra mesnica se otvara jedno. Otvara se mesnica, da, a sutra bolje. Ćemo sutra, se... Da. Sutra ćemo se slanje najest, pa nek ide tlak, hrag. Da. Da. Ba, jel tako? Jeste vi ovaj, šta neće sam tijel, a ne sad. Drugi put, tako ne prvo. Ma, slobodno ti. Jesi vidio Milku gdje? Nisam, koji je Lipovac sam vidio? Ne, Lipovac. Onu nisam vidio nigdje. Crvenkapcu nisam. Nemaj nigdje, ne kupi više ove papirića. Pripala se ona korone. A nije ona tako loša sam što je nas. Ne daj Bože nikom. Ne daj Bože većeg zla, kako, znate onaj film. Ako, šta kažem, moja mati iz doma, maj preko mobitela, ne možemo već mjesec i 10 dana, ne možemo ni mi u dom koji nikog. Neki čovjek došao, čujem ovih dana, tam kod doma i vratio se kući, da ja mogu. A proći i ovo ja se nadam. Proći. Sve dobro, proći. Dobro, ja ove godine, ima donate, dobijem krop, onaj krop ne valja mi. Pa eto, vidit ćemo, obećano je. Moj? Obećano je, vidit ćemo. Ove, ako bude još donato, pa opet u hrani, na. U hrani? Ali ja sam vama rekao zadnji put, gospod, što vam je, oprostite što sam malo ovako žao. Da, i vi sve morate baviti na cigari i na... Ništa. Ne znam ja šta govorim, oprostite, pametni sam od Trumpa. Pametni, ne, jesi, ne, pametni jesi od Trumpa. Od njega, ljudi kad tebi pošalju, to je tvoje samo i ti ideš, potrošiš i to je to. Tako. Ali vi morate i sebe govoriti. Imam ja dovoljno, hvala znam Bogu. Znam ja šta govorim, sam niko ne razumio. Hvala Bogu, ima dovoljno. A znam ja šta govorim. Rade, svi... Da, ovdje ovo prošlo, koliko još tjedan, dva i... Ne. Mi danas završajemo, sutra smo na polju. A šta, danas je gotovo? Danas je gotovo. Kaže da u jedan ova ima ova izvješta, kak se to kaže? A vidit ćemo. Evo, a ste vi isto u stožu, jesu? U stožu u ovome civu? Nisam. Da? Nisam. I vi isto u stožu? Nisam, ja sam zatvoren u kuću, ne smijem nisam izlazio, sad ću biti ko puštan s lanca. Ma nije to tako, treba malo izaći. Ne da, policija, kazna. Ja sam ima rekao, vidi se oni kako iznosim kante, kao Šimo. Vidim, a ti uvijek nešto, a pomognem komunalcu. A moraš, to je drugo, aj. Moraš imat masku i rukavice, traži od stožera. A zna policija šta radim, ja ne idem sad na te. Čuješ, moraš masku i rukavice imat, traži od stožera. Da.
koji to želi, ne znam sad. Pa uzelac se očeka, traži od njega. Ne mogu ja do njega. Pa staneš ispred općine i zoveš ih na prozor, nek ti dadnu. Nek sam ja iznam kante sutra ovaj. Joj, ja kažem Žokiju, znaš šta sam rekao Žokiju, molim te Žokiju, nemoj me čak, a me molim te, a ne možete. A meni je ovaj Cinjo rekao, pa reći svima, molim te brat, pa može doći kazna i ja bi ga. Ma ne. To se Žokiju, pa ne treba si igrati s tim. Ma ne treba. Ne znam Ilija šta govorim. Znam da znaš. Ja sam 5 minuta stavio Žokiju, oprosti. 5 minuta? A je, 5 minuta, ja bio ibrin kukuruz, on mali bosan. I ti je hibridni kukuruz, bio on mali bosanski. A, a ne, ja mu moram reći ovaj. Ne mora da mi moram... Ma dobar je Žoki. Ne, moram reći da ne meće kamenic, rekli su mi iz komunalu, jel? Ma jebo komunalu. Ne, moram ga Ilija njega opomenuti, oprosti, i njem je 52 godine. Ako do sad nije došlo do pamet, onda kad će duha. A odmijem gledam sad, ovo je stvarno žalostno. Te kamenje ne treba mećati u kante, tak? Tako je. A nije sad na primjer i... Hoćemo li... Pa? Hoćemo li zapjevati? Šta ćemo pjevati? Šta ćemo zapjevati? O, za goro lijepo... Prođo Bosnu kroz gradove. Da. Prođo Bosnu kroz kako dragi. Jedna stara uspomena, biće bolje, biće bolje, da korona prođe i putevi da se otvore, da dođemo svoju Bosnu, jer ovaj život je kratak dušo, ja vjerujem, bit će bolje. Bravo, bravo. Ja mislim da je dobro pjevao. Dobro, super. Napiš nam jednu koronu pa ćemo je objaviti kad sutra. Jeste. Jesi čuo? A mati kaže ovaj, kad prođe ovo opet ćemo moći u domu, a ne možeš sad već mjesec dana nisi vidio mater. Moj? Mjeseci deset. A neko kaže 15.5. to je znači, sad, danas je 23. to je znači još, još znači 15, 17 dana. Još više od 17 dana. A proći i ovo. Još 100 godina. Ovo je, to je puno kaj moj, ovo je gore nego za vas. Ali gore, ali ja mislim da će bolje. Već u Austriji popuštaju, a i u Hrvatsku. Dobro. Ja sam to izjavio javno. Dobro, Šimo, vidimo se. A dobro, a živimo. Pozdravi Maju i Žokija. Da mu se Margareta vrati. A može ime valjati, ima Petra Rodice, šta pali? Nećemo to raditi, nećemo pričati o drugim. A dobro, ja kako, šta pali meni da? Ajde, uživaj. Ja sam htio ženi majka, ona neće. Jo. A ne se govoriti javno, da? Ale, proći i ovo, jel? Proći možemo, ajde. A ne damo se, samo da ovo bude bolje, jel? Biće. Da proći.